Pa ja sam pokrenuo jedan vid nezadovoljstva koji se desio povodom u osnovnom sudu u Pirotu, gde smo tužili za štetu koju nam naneo Koridori Srbije i firma Rubau. Nezadovoljstvo se javilo gde su dve presude presuđene i ljudi dobili sredstva obeštećenja, a nas dvadesetak je sud počeo da odbacuje naše... A zašto ste ih tužili? Pa zato što su nam izgradnjem autoputa su nam onemogućili da prolazimo kroz taj jedini podvožnjak koji je postojao do naših parcela da obrađujemo i da radimo. Oni su ga izgradnjom? Oni su izgradnjom, ja razumem njih, oni su morali to da se grade i da rade, napravili gradilište koje su ogradili gde mi nismo mogli da prođemo, a nama nikakva alternativni put nisu ostavili gde bi smo mi mogli da prođemo i da radimo. Od kada? Dobro, znamo. Pa sve počinje 2013. izgradnjom autoput i traje do neke 2017-18. I do kada sve to vreme vi niste koristili? Pa nismo mogli nikako da priđemo do svojih parcela. To što se navodi da si mogao ti peške preko autoputa, to je magistralni put za Istanbul gde je saobraćaj jako razvijen, to je motoput, da ti ne možeš tim motoputom da se krećeš poljoprivrednim mašinama, frezama i ostalim poljoprivrednim... Tamo su vaše njive. Tamo su naše njive. Mi nismo mogli da se krećemo. Malo veće su i površine i voćnjaka i vinograda bile gde se obrađuje mehanizacija. I šta je sa tim sve bilo? Ništa, tako ostalo, propalo. Zaraslo u korov. Zaraslo u korov. Gde sad to ne može više da se obnovi i da nastavi da radimo. Eto, do dana današnjeg su nedostupne, ili? Ne, sad je dostupno, oni su već 2018. krajem 2018. pustili taj, završili svoje radove i sad možemo da prolazimo. Međutim, i za 4 godine smo u... A taj put je bio kao podvožnjak, šta? Da, bio je podvožnjak. I sada je. I sada je podvožnjak. Da.